Dobrodošli u još jednu epizodu zvaničnog podcasta košarkaškog kluba Crvena zvezda Pick and Talk. Moje ime je Milan Dozec, sa nama danas nije moj kolega Ivan Minić koji je zbog privatnih obaveza otputovao u Ameriku. I ja kao i cela ekipa koja snima ovaj podcast nadamo se da će nas se setiti u povratku sa nekim poklončićima u free shopu. Naš današnji gost je Marko Kešelj. Marko, dobro nam došao. Tvoj drugi kolega. Moj drugi kolega. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Veliki talenat srpske košarke koji je osvajao sa mlađim selekcijama sve i svašta. Neka tvoje očekivanja od samog početka tvoje karijere, kako je počelo, šta si se nadao, a šta si napravio? Pa dobro, ja sam potekao iz košarkaške porodice, meni su se i otac i majka bavili košarkom, tako da ta neka ljubav prema tom sportu je meni usađena od samog detinjstva. Počeo sam da treniram, ja mislim, sa jedno 6 godina u školi košarke, posle toga u Beogradskom Radničkom i tako jeste, eto, bio sam u maltene svakoj generaciji u kojoj sam igrao jedan od talentovanijih igrača. Kakav si bio s visinom? Si bio među višima kao klinac ili? I nisam. Ja sam negde pred kraj osnovne škole, to se sećam za jedno leto, negde 10-11 cm visine dobio i tu sam malo odskočio. Uvek sam bio mršavije građe, što se kaže, ali sam se snalazio na terenu. I tako je to, jedna stvar je vodila drugoj, što se kaže, poziv za pionirsku reprezentaciju, kadetsku i tu već od tih najranijih dečačkih dana sam bio u tim nekim selekcijama, kasnije krunisao to i svetskim zlatom i evropskim zlatom i univerzijadom u Beogradu. U mlađim kategorijama, da, sa 3 zlata i posle toga poziv za prvi tim naše reprezentacije i tako, eto, imam lepa sećanja na te mlađe kategorije i moram da kažem da se u tom periodu na neki drugačiji malo sistem je bio, gde smo mi išli na taj razvojno-trenažni centar Tulba Požarevac, sećam ga se kao juče, i maltene te generacije koje su posle igrale za prvi tim, sve su se upoznavale već sa 10-ak godina maltene. Nemanja Bjelica je za tebe rekao da si bio Michael Jordan za njih u tom periodu, jesi bio stvarno toliko dominantan? Pa, mislim, da, bio sam. Daj neku skromnu izjavu. Da, jesam. Da, dao sam 24 poena. Oko 24. Oko 24 poena sam... Bilo, baš sam krenuo o tome da pričam da se ta naša generacija upoznavala od neke 10-11. godine. Svi smo bili selektirani na prvo turnirima regiona, gde je bilo 8 regiona koji su se takmičili, ja mislim su 2 puta godišnje se održavali ti turniri. Mislim da Košarkaški savez i danas isto organizuje, da. I da i dalje klinci. I tu smo se i upoznavali i odatle su se izrodile neka prijateljstva, kumstva koja traju dan danas, ali dodatni benefit svega toga je bio što smo mi kasnije kroz sve te mlađe selekcije dolazili do prvog tima reprezentacije i veliki broj igrača koji danas igra za našu reprezentaciju je prošao kroz taj sistem, tako da to mi ostaje tu u lepom sećanju. Odlaziš vrlo rano, sa 18 godina odlaziš u Gironu kod Pešića. Je li to bilo pre rano za tebe, nije bilo pre rano, šta je prethodilo uopšte tako u jednoj odluci? Eto, u tom nekom periodu ja sam jako mlad debitovao za prvi tim, znači ja sam sa 16 godina već igrao seniorsku košarku, doduše prvu B ligu, za Avaladu. Ja te se sećam baš iz te sezone, tako da... Je li ti misliš da sam bio Jordan ili... Ne mislim da si bio premlatio. I tu smo isto, eto, dosta mladih igrača je tu dobilo šansu da debituje za prvi tim i smo imali dobre rezultate, ušli smo u prvu ligu, tad je klub i promenio ime, došlo je par starih iskusnih igrača i već eto te sezone ja sam imao, sećam se, jedan pravac, jedan put gde sam dobio punu stipendiju za onaj UCLA univerzitet u Americi, gde eto tad moj pokojni otac je mislio da možda je bolje da ja prihvatim Pešićev poziv, jer Pešić je trener sa
velikim renomeom, sa, znamo svi šta je on u evropskoj i svjetskoj košarci, i da se malo više okrenem ka toj evropskoj košarci. Dobio sam poziv sa 18 godina kad sam završio tu prvu sezonu sadašnje KLS lige, tad prve lige, da se ja priključim Gironi, da potpišem višegodišnji ugovor, da naravno, odmah sam ja u startu znao da ja neću dobiti tamo šansu da igram, jer je to klub koji imao ambicije da napada i evropske trofeje. I da dobro, uzeli ste te sezone evropske trofeje, kako je bilo za jednog mladog igrača? Lige, a da sam ja kroz taj rad i prisustvo tih velikih imena evropske košarke, da je, ne znam, Gregor Fučka na zalasku karijere, bio je Mark Gasol, da ne nabrajam sad dalje, ali da uz njih učim, stasavam, da se učim tom načinu života profesionalnog košarkaša, i mislim da sa te strane možda ja sam puno dobio, ali eto, sad ko zna kakav bi put bio da sam izabrao neki drugi pravac. Reci mi, posle toga, posle leta, preskačemo Kelu, posle leta gde sa Under 20, jel tako, osvojaš evropsko prvenstvo, to je leto posle nego što si osvojio svetsko prvenstvo sa... Da, mi smo osvojili... Znači ja sam imao tako, ne, ja sam, kad sam se vratio iz Girone, tad smo igrali u Novom Sadu svetsko prvenstvo. Svetsko, sledeće sezone ide evropsko i onda ide povratak u Crvenu zvezdu, ili tako? Onda ide evropsko, onda ide povratak u Crvenu zvezdu pa univerzijada. Univerzijada. Kari Pešić je neko koji je uticao na tu odluku da dođeš u Crvenu zvezdu, ili kako je to izgledalo? Pa dobro, to je jedna onako, eto, simpatična anegdota. Mi smo završili tu sezonu u Gironi, ja sam imao nastup za reprezentaciju, mi smo osvojili svetsko zlato, ja mislim da je to prva zlatna medalja za Srbiju kao samostalnu državu na zvaničnim takmičenjima, znači juniorsko svetsko prvenstvo. U međuvremenu Girona je, sticajem nekih okolnosti, ne znam, tamo s predsjednikom neki problemi, ona se kao klub ugasila. I ja sam ostao slobodan igrač, bilo je, i Keln isto, bilo je vreme da se vratim u Srbiju, i desilo se da je Kari Pešić se pojavio kao neko ko bi se pojavio na čelu Crvene zvezde u tom periodu, preuzeo jedan mladi i talentovan tim, i ja sam u kolima bio, nešto sam se vozio, i ja ga okrenem i kažem: "Coach, rekao, jel se vi vraćate u Crvenu zvezdu da znam?" Rekao: "Mene zovu, ja bih potpisao." Rekao: ako vi dolazite u Crvenu zvezdu, da nastavimo tamo gde smo stali." Kaže on: "Ne, Marko, meni je žena na vikendici, kad se ona bude vratila, ona će odlučiti gde ja potpisujem." I ona nasmeja se i kaže: "Naravno, potpiši." Kao, i to je to. I ja sam potpisao, i on je došao posle nekih desetak dana na prvi trening, i tu je počela. Znači, ispred da si ti doveo Pešića u zvezdu, ne on tebe. Nisam ga baš ja doveo, ali ja sam došao prvi. Mlada ekipa tada, Nemanja Bjelica je bio jedan od igrača, je li tako? Da, Bjelica je došao naknadno, tu je bio Marko Marinović, je bio sad trener Borca iz Čačka, on isto sa mnom bio i u Gironi, kod Pešića. Znači, bio je Tadija Dragićević, Kikanović, to su neki igrači koji su ostali, Boris Bakić, a došlo je, ne znam, dva stranca su bila, Roberts i Ovens, ja i Štimac, mislim da smo došli tu, a Bjelica je došao sa Savom Lešićem na probu. On je došao na probu. Kako je on izgledao na probi? Ne, on je, kako se ulazi u slačionicu, sad ti to znaš, i on iza vrata, znaš, sad mi se svi se spremamo za trening, ono, bandaže, kako to već ide, i njih dvojice pojavljuju u slačionici i ulazi Kari onako sa kafice, što se kaže, kao: "Ko su te vas dvojice?" kaže nešto. I sad oni onako zbunjeni malo i uplašeni od njegovog autoriteta i pojavi sve, kao: "Pa nas je poslao, nas je Tanjević poslao kao na probu, znaš." "Sve viš vas poslao?" Kao: "Pa neće Tanjević da mi formira ekipu ovdje?" Kao, i sad tu kreće ono, naš smeh i sve ostalo. "Ajde," kaže, "skinite se da vidimo šta znate." I ja mislim da je Bjelica tu potpisao prvo neki ugovor na par meseci, bukvalno kao probni, pa posle toga da se produži ugovor, i eto, to je bio jedna simpatična anegdota gde je Bjelica naravno na treninzima pokazao sav raskoš svog talenta i ostao tu, i kasnije bio jedan i od naših
nosećih igrača. I, eto, dobro, vas dvojica ste dosta slični po visini, po načinu igre, po svemu. Ti si ipak ostao na trojici? Da. On je igrao četvorku. Misliš da je greška što nisi sa svojom visinom? Da, on je tad u Zvezdi, ono, to je to ljudi koji prate ovaj podcast i koji su gledali te utakmice, oni verovatno se toga sećaju. Oni igraju i playmakera, i dvojku, i trojku, i četvorku, i sve. Ovaj, ali, da, meni je, to sam skoro ideju rekao ovde u nekoj kancelariji kad smo se sreli, da mi je jedino žao što nisam probao ovaj četvorku da igram. To jest što nisam imao šansu da igram četvorku, jer pa sa tvojom visinom i tvojim šutom mislim da bi to mislim bilo. Da ne bi sad pričali ovde, da bi negde igrao verovatno u NBA. Pa i manje kontakte ima, znaš. Trojka mora da juri kroz one blokade i da se bija, četvorka je gospodska pozicija, to napraviš pop, pick and pop i šut. Koja je priča sa Nemanjom Bjelicom i sa potpisanim dresom? Pa ja sam imao, mislim, dok sam igrao, to neke ekipe koje, gde smo osvajali trofeje i gde smo imali neke ovaj uspešne sezone i dobre rezultate, ja sam uvijek na kraju sezone dres ili svoj ili nekog, eto, Bjelica je moj prijatelj i drugar, ovaj, uzimao dres i onda sam voleo cijela ekipa da mi se potpiše na tom dresu, da to čuvam, eto, za ovaj neke dane penzije i nešto kada budu navirala neka sećanja, tako da imam ovaj, imam jedan Bjelicin dres sa njegovim ovaj potpisom i posvetom. Ovaj, dosta njih sam, eto, jednom lokalu koji sad ovaj držim, imam izložene ovaj dresove tih igrača koji su igrali sa mnom, potpisane ovakve i onakve, i eto, to mi je jedna uspomena na karijeru. Druga sezona u Crvenoj zvezdi, prilika da nadogradite stvari, međutim, klub ulazi u finansijske probleme i pored toga igrate finale sa Partizanom. Kaže nam nešto o tom teškom periodu. Pa da, ta prva sezona gde je bilo projektovano sve da Zvezda ima jednu novu trofejnu generaciju, gde je bilo dosta nas talentovanih igrača. Nažalost, predsednik Sloba Vučićević, koji je bio jedan izuzetno korektan čovek i koji je ispunio sve dogovore koje smo mi kao ekipa imali sa njim, odlazi na kraju te sezone. Dolaze neki drugi ljudi na čelo kluba, menja se cela koncepcija, menja se i trener, Pešić isto odlazi. Najbitnije, menja se dinamika isplate plata. Da. To jest ne dinamika, nego plata nema. Nema ni sponzora. Jednostavno, Zvezda je bila u nezavidnom položaju, u teškom položaju. Ja se sjećam da smo mi pokojni Aca Petrović kao trener je čak i pozivao te ljude na sastanak, gde je govorio da ekipa ne može da funkcioniše sa takvim problemima, sa neisplaćenim platama, sa, ne znam, terminima, gde se sećam ovde u Pioniru, to si Neša Ilić verovatno seća, bi ono, poledica na parketu je bila na jutarnjim treninzima, nije bilo grejanja, baš ovako jedna loša situacija. Međutim, kapital kluba koji je bio u tom trenutku su bili igrači, talentovani, dobri igrači koji su se dokazali već te prve sezone, i kao što to obično biva, jači klubovi, finansijski stabilniji, gledaju da pokupe te igrače, što se kaže. Bukovi osetili krv. Tako je, da ih dovedu u svoje redove. Ja sam imao konkretno ponudu od Benetona na dve godine, tad znamo kakav je Beneton tad bila ekipa, imao i Bjelica ponude i ne znam, i Štimac, i Vuk, i Tadija, svi su dobijali neke određene ponude, ali da, rezultatski gde smo mi očekivali da ćemo, ne znam, napadati trofeje, napadati neke veće plasmane, mi smo došli u situaciju da se borimo za opstanak u Jadranskoj ligi, gde nam je bio na kraju cilj da pobedimo Radnički iz Kragujevca i FMP, da bismo Zvezdu sačuvali u Jadranskoj ligi, tako da između nas je bio neki, da kažem, nas igrača, neki interni dogovor da ne napuštamo klub, jer ja sam tad smatrao da je to neko bežanje od problema i napuštanje kluba koji volimo i kome smo zahvalni što nam je dao priliku da se afirmišemo. Ja sam tu ponudu odbio i sećam se, eto, Mišku Ražnatoviću sam rekao, ako oni mene žele sad u januaru, pa valjda će me želeti i u junu. Znači, daj da sezonu završimo onako kako treba, da Zvezda ostane u Jadranskoj ligi, pa kad se sezona završi, onda da svi potražimo nove klubove. Ali bila je ovako prilično
prilično ružna atmosfera, prilično loša energija i navijači su u tom periodu isto i bojkotovali utakmice. Mi smo u tim uslovima radili, trenirali. Kad se završila ta sezona, mi smo ostvarili, da kažem, eto, taj naš cilj da ostanemo u Jadranskoj ligi. Igrali smo, ja mislim, neko polufinale sa Partizanom te godine, ali tad stvarno nikome nije bilo do nekog nadmetanja i jurenja tog vrhunskog rezultata, jer jednostavno kao klub i kao ekipa tad za to nismo bili spremni. I tako se završila ta druga sezona. Dve sezone Olimpijakosa, druga sezona Krov Evrope, prijateljstvo sa Spanulisom, sa koga si još upoznao te sezone, ko ti je prijatelj danas? Pa da, eto, da se nadovežem sad na ovu priču Zvezde, ja dobijam poziv za da li je to univerzitetska reprezentacija gde mi osvajamo zlato. U Beogradu? Da, u Beogradu osvajamo zlato. Izviš da te prekidam, znaš li možda koja je utakmica na kojoj si ti igrao da je bila najposećenija, uključujući sve klubske reprezentativne? Pa ne znam, ili imaš ti tu informaciju ili ne? Ekipa je spremila, to je bilo baš na univerzijadi polufinale i finale sa 20.000 ljudi. Pretpostavljam da ni pre ni posle nisi igrao nikad pre toliko ljudi. Pa ne, znam da je bilo, je bila velika euforija i mi smo imali na univerzijadi, tad je Dude Ivković bio selektor, ali bio i koordinator za univerzitetsku selekciju i znam da je dolazio i držao sastanke sa nama, gde je bio onako striktan da to mora da se osvoji zlato, jer mi igramo u Beogradu, jer smo mi favoriti, jer imamo najjaču ekipu. I eto, jedna anegdota iz tog perioda je da mi nismo išli na otvaranje univerzitetskih igara, znači svi su išli kao na olimpijadi, sve selekcije, na ne znam, šetnju neku, otvaranje igara. Imao sam prilike da budu to inače jako lep onaj događaj. A mi smo njima sa terase svima mahali, jer je tada selektor Sale Kesar odlučio da se mi ne umaramo puno s tom šetnjom, jer smo prvu utakmicu igrali protiv, ne znam, uvijek neugodne Angole i očekivali pobjedu od 50 razlike, ali eto, to je jedan pokazatelj kako smo mi to ozbiljno shvatili, da smo znali da smo tamo na zadatku da osvojimo zlatnu medalju. Posle toga dolazi taj poziv za selekciju, da je Duda nas prebacio nas nekoliko, a da se vratim na Olimpijakos i to, ta Zvezda, ta sezona sa Zvezdom se završila, ta ponuda od Benetona koju sam ja očekivao u junu se promenila, gde sam ja sa već A selekcijom na nekim pripremama u Turskoj, sjećam se da smo u Istanbulu bili, i meni zvoni telefon i kaže mi ponuda taj i taj, ja kažem, pa čoveče, nešto mi je nemoguće da je to ponuda Benetona, kao, nisam, pa kao nije Beneton, nego je Olimpijakos. Ja kažem, kako sad Olimpijakos, oni sad tu je bila je rečenica, eto, ovaj put si se kockao i dobro si prošao, znači, sam mogao u januaru da završim sa Benetonom, a kao možda je to nagrada za sve to što sam dobro postupio i što sam ostao u Zvezdi, je u junu došla ponuda Olimpijakosa. Pero Antić, Olimpijakos? A Pero Antić je došao te kasnije, on je druge godine došao u Olimpijakos, ta prva godina je bila, Olimpijakos je bio projektovan za, da kažem, Final Four i najveće ciljeve, tu je bio, cimer mi je bio Raša Nesterović, bio je Papa Lukas, to je sezona kad je Spanulis prešao iz Panathinaikosa u Olimpijakos. To je bila ogromna stvar, ne samo u Atini, nego... Da, bio je Teodosić, bio je Zoran Erceg, bio je, ne znam, baš ovako jedna... Zvučna ekipa. Zvučna i skupa ekipa, što se kaže. I te prve sezone, ja sam, to je posle svetskog prvenstva 2010. gde smo mi došli do tog polufinala i sve to, ja sam imao zapažene partije, da tako kažem. I ja sam očekivao, sad ti kad dođeš u Olimpijakos i, ne znam, dao si 20 poena u nekom četvrtfinalu, tamo to je, sad će ti da igraš tu 30 minuta i, međutim, nije to baš išlo tako. Bilo je tu starih, iskusnih igrača koji su nosili tu sezonu Olimpijakosa. Ja sam igrao, naravno. A onda druge sezone se ekipa menja i dolazi Pero i dolazi Printezis i ostala ekipa koja je 2012. osvojila Euroligu. Moram te pitam jedno pitanje oko Olimpijakosa. Je li istina da kada ste pevali na nekoj proslavi,
da je Duda tad shvatio da ti znaš sve pesme na grčkom. Da, eto, to je ono prepričavanje na treće koleno, znaš, pa na kraju mi se to obilo, to pevanje mi se obilo o glavu jer je Duda... I da je shvatio da ti u stvari izlaziš pa, da, više. On je mislio da ja izlazim nego više nego što treba, ali to nije, naravno, istina. Ti si u stvari kući slušao grčku muziku, pa si tako naučio. Ne, to je pesma neka i tog pjevača sam ja, ovako da kažem, poznavao, a to je pesma koja je bila u tom periodu ubedljivo najpopularnija u Grčkoj, znači nije postojala... Čekaj, ti si stvarno znao da reći do reči na grčkom? Pa možda to nisam ja dobro izgovarao, ali pošto sam prilično muzikalan, ja sam to znao dobro da otpeo. Ta pesma je bila, znači uđeš u kole i koju god radio stanicu okreneš, ta pesma je na svakoj televiziji, su ja vozim kola, meni treba pola sata da stignem do hale. I dalje se držiš te priče da nisi izlazio ja neću da, ja uopšte neću da odstupim od te priče, jer to je jedina istina. I ja sam tu pesmu, naravno imao sam društvo neke Grke s kojima sam se družio, i jednostavno sam je naučio i to nisam znao sve pesme, nego je to jedina pesma koju ja znam na grčkom da otpevam i pošto ne govorim grčki, to je možda jedino što znam da sklopim od ovog grčkog jezika je ta pesma. I eto, potrefilo se tako da posle osvajanja Evrolige mi smo osvojili i titulu grčkog prvenstva i sad to je kraj sezone, sve mi dva trofeja, prvaci Evrope, prvaci Grčke posle 14 godina, naravno red je da se to proslavi. I sticem nesrećnih okolnosti po mene, slavi se na tom Buzukiju gde peva taj pevač. I sad on je znao da ja tu pesmu znam njegovu od reči do reči. A čekaj, Dudi, nije bilo sumnjivo što te svi konobari znaju i oslovljavaju imenom i to, ne? Nisu me znali konobari. Nisu ovi što se baca cveće, oni su me malo bolje znali nego konobari. I on prilazi u nekom momentu, onako kako smo mi sedeli u prvom redu, i ovako pruža mikrofon meni i kaže Marko, kao naš. I sad ja onako, eto, taj neki moj voždovački karakter, ne ide da ja odbijem to i da se uplašim, jer bilo je, ne znam, bilo je 2000 ljudi u toj sali gde smo mi slavili. I ja se penjem, naravno, moje pevanje i muzika koja me pratila iza nisu imale veze jedna sa drugom, ali sam ja to na grčkom... otpevao, dobio tamo aplauz, ovacije, smeh i sve ostalo, međutim Duda sutra kad je ustao, on kaže, čekaj bre, kako on, znam da on ne zna da govori grčki, kaže, znam da ne priča grčki, kako on zna da peva na grčkom? A mora, kaže, da je svako veče izlazio tamo, kaže, pa naučio te pesme, ono, i onda mi se to posle malo obilo o glavu, ali dobro, šta ćeš sve to, draga uspomen. Još jedno pitanje, ne znam da li ćeš hteti da odgovoriš od jednog našeg navijača kojeg ti poznaješ, nećemo da kažemo ko je, neko ostane anoniman, drži poznati kafić. Čovječe, sam ja ovde na nekom detektoru laži ili sam u podcastu? Nis. Priča ide da si tražio da ne ostaneš na zadnjem ručku ili večeri, zato što si imao kupljene karte za Las Vegas, pa je tražio da te pitam... da nikad nisi stigao do Las Vegasa iz Beograda. A, da, da, jeste, to je istina. To je istina. To je proste te proslave u Grčkoj. Ja jesam imao kupljene karte za Las Vegas i društvo me čekalo već tamo. A ja sam tražio da ne ostanem na toj večeri, već da krenem za Beograd da bi stigao na taj let. Ne znam, imao sam Beograd, Amsterdam, Los Angeles, pa tamo za... I da, oni su trebali da me čekaju na aerodromu u Los Angelesu, ne znam, uzeli su neki kabriolet, kao i da sad mi idemo u Las Vegas na 5-6 dana. Međutim, ja kad sam došao, kad sam sleteo u Beograd, shvatio sam da mi više nedostaje Beograd. Nego Las Vegas. Nego Las Vegas i jednostavno, sutra sam prespavao taj let, nisam se puno iznervirao što sam propustio let i rešio sam da ostanem u Beogradu i to je to. Da, da, pa oni su mene uredno čekali tamo na aerodromu u Los Angelesu, pa gde si ti, ja kažem, evo me, pijem kafu, reko, tu negde u Beogradu i dobro, oprostili su mi. Ko zna zašto je to dobro, ja tako kažem. Misliš li da je najveća greška u tvojoj karijeri odlazak iz Olimpijakosa? Pa dobro, mislim, jeste. Ne znam, ja... Čekaj, jesi imao još godinu dana ugovora ima? Da, ja sam imao 2+1, oni su mi nudili da produžim tu još jednu godinu. Koji je tvoj opšti motiv bio za Valenciju? Pa ne znam, ja sam mladost, ludost, to je bio moj motiv, gde ja u tom periodu, ne znam, ja sad s ove neke vremenske distance, kažem, život mi je neke druge stvari koje su lepe i pozitivne u mom životu doneo, koje verovatno možda ne bi da sam napravio neke druge izbore u mojoj karijeri, ali ako pričamo striktno o košarci i striktno o karijeri, sigurno da je to bila velika greška. Ja smatram, eto, ja sam sa 24 godine bio prvak Evrope sa sve ovo što smo do sada ispričali, to je do neke moje 24. godine.
I ja smatram da je to onako, eto, jedan period života gde si mlad, gde si neiskusan, gde, ovaj, gde, gde ti treba neka stabilnost ili neko ko bi te posavjetovao u nekom ovaj, dobrom smeru, neke, neke tvoje pogrešna razmišljenja ispravio. Ja u tom periodu nisam imao takvu figuru ovaj, u mom životu. Jednostavno sve odluke sam donosio nekako sam i po nekom mom osjećaju ili ne znam, u tom periodu nekom mom razmišljanju i tako je došlo do tog, znači, do, tog mog, do te moje raskrsnice gde sam ja odlučio da odem ovaj, iz Olimpijakosa u Valenciju. Ovaj, u Valenciji naravno, da kažem, ja sam istog momenta znao da je to, da je to pogrešno i da je, jer ja sam Atinu volio i kao grad i ljude koji su bili tamo i koji su se, ne znam, i družili sa mnom i igrače koje ja dan danas smatram svojim prijateljima i drugarima i svi se i čujemo i viđamo i sad, znaš, odlaziš iz neke tako dobre atmosfere, sve u nešto novo, nepoznato. Ja sam prvog dana kad sam došao u Valenciju, mi je bilo krivo i žao što sam otišao iz Olimpijakosa. Ali, ovaj, eto da, oni su osvojili drugu Euroligu za redom, ja sam iz Valencije otišao posle, ne znam, 4-5-6 meseci, otišao sam u Francusku i to je ovaj jedna dobra isto anegdota, gde mene Pero Antić iz slačionice zove na onaj video poziv, a oni slave osvajanje Euroligi, a u Francuskoj Euroliga nije baš nešto popularna, pa nisam nigde ni našao da gledam, nego na nekoj benzinskoj pumpi sam gledao finale, i ja sedim, naš ono kartonska čaša, kao gledam finale, moja ekipa, oni me zovu posle, ja kao popio kartonsku kafu, ja aj kući na spavanje, sutra je trening, ono, znaš. Ali dobro, sve je to život i eto, jednostavno, to je to. Vraćaš se u Zvezdu da zaokružiš, da odigraš svoju 100. utakmicu. Do tad si ima 99 utakmica u Crvenoj zvezdi, vraćaš se da uzmeš trofeje i sve. Možeš malo da nam, pored toga što ćeš ispričati o toj sezoni, da porediš opšte organizaciju Zvezde iz koje si otišao i posle toliko godina povratka u Zvezdu. Kakav je klub, kakve su nove osnove? Dobro, jeste. Eto, sve ovo sad što sam ispričao, eto, to je bila ta neka ovaj putanja gde do jednog momenta je bila uzlazna i ovaj, možda izuzetno brzo uzlazna, a ovaj, posle toga, eto, posle te Valencije sve nekako krenulo nizbrdo i u meni je to budilo neki određeni, ne znam, bes, nervozu, nezadovoljstvo, ono, bio sam bukvalno, što se kaže, sam protiv svih, naš, ono, i ta Francuska i sve to je vodilo, eto, ka nekoj toj silaznoj putanji, da kažem, ovaj, koja se u mojoj karijeri rano desila. Završavam, ne sad, to svake godine je nešto, ne, da li čekaš neki ugovor, ne čekaš neki ugovor, a meni to jednostavno nije ovaj, imalo nekog smisla, jer kada si preživeo ta osvajanja, ta, ne znam, Euroligu, borbu za titulu, nekako ja nisam imao taj motiv da igram u nekim ekipama koje su 6., 7., ne znam, ono, koliki god da je novac bio i to, nisam ovaj, mogao da pronađem taj motiv i rekao sam da eto, jednostavno bih voleo da posle svega što se desilo, jer ja smatram da je meni Crvena zvezda sve ovo što sam ispričao omogućila, jer to je klub gde sam se ja afirmisao, klub gde sam ja počeo svoju ovaj, ozbiljnu profesionalnu karijeru. Ja sam želeo da karijeru završim sa jednim peharom, ono, eto, u Crvenoj zvezdi, da bukvalno imam svoje ime sebi, da ispunim neku ovaj, želju, da imam svoje ime upisano u ovaj, osvajanju jednog od zvezdinih trofeja. Nisam imao tu informaciju da sam odigrao 99 utakmica, stvarno u tom momentu nisam ovaj, znači, nisam to znao. Nije bio motiv? Ne, nije. Iskreno je bilo samo, eto, želim jedan trofej sa zvezdom i to je to. A usput, naravno, nisam ja došao tu, eto, sad kao ja ću da se pojavim i mi ćemo da osvojimo trofej, nego sam znao da u atmosferi koja je, ne znam, u mom klubu, u mom gradu, navijači, mnogo bolja situacija u Zvezdi nego koja je ona bila kada sam otišao, da bi ja možda uz neke ovaj, dobar rad i podršku mogu i da se vratim na neki nivo gde bi ja ovaj, možda još koju godinu mogu da igram na tom dobrom nivou. Eto, to se jednostavno, ovaj, na tu podršku nisam naišao, nije se dogodilo. Ostala su oto ta, da kažem, tri trofeja koje smo osvojili i ovaj, ako mogu da kažem, eto, to je nešto lepo i značajno što je meni ostalo iz karijere. Seniorska reprezentacija, možeš nešto da nam kažeš o tome, 7 trojki protiv Španije, krađa protiv Turske, je li uopšte tih 7 trojki protiv Španije tvoja najbolja
partija u reprezentaciji, kako ti gledaš na to? Ja mislim da tu grešiš, nije bilo 7 trojki protiv Španije, nego je bilo 5, a 7 je bilo na evropskom prvenstvu protiv Francuza. A, znači imaš bolji podatak. Kao što ti imaš ovaj za Las Vegas, tako je jedan za trojke. Ali ne, to svjetsko prvenstvo je, eto da kažem, kruna te neke, naravno ne, oni su posle osvajali, ne znam, srebrne medalje i igrali su i olimpijska finala i sve to, ali moje te reprezentativne karijere sa mojom generacijom tih mlađih selekcija ko što smo osvajali medalje i sve to uz, ne znam, Krleta, Savanovića, Rašića koji su malo stariji od nas, ali baš skoro smo negde komentarisali i ajde sada ne navodim imena, ali velika većina igrača je da najbolja atmosfera u ekipi bila baš te 2010. godine, jer stvarno je bila onako prava drugarska i ono muška atmosfera, što se kaže, i to smo na kraju krunisali tim igrama na tom prvenstvu. Počeli smo, što ja znam, ono, naravno oni su 2009. uzeli to srebro u Poljskoj, na krilima svega toga dolazimo na svetsko prvenstvo, ali u četvrtfinalu čeka nas Španija koja je prvak sveta, prvak, ne znam, Evrope, svega ono što generacija njihova, zlatna generacija, i svi su tu već onako, da kažem, naš kao već nailazimo na jednog ozbiljnog protivnika, i to je to ta utakmica koja se ljudi dan danas sećaju, gde naravno te trojke sve, ali i te ova trojka na kraju sa nekom 10-11 metara. Rezonska totalno. Pa ne, ali evo sad mogu da ispričam to, da na time outu Duda je zvao da Teo i Krle odigraju pik, i ako preuzme Garbahosa Teodosića da on probije do kraja, ako ne da on spusti Krletu i da Krle igra leđima, znači faktički nama je samo trebao koš. Da. I sad, ne znam, ja sam bio tamo na krilu, na drugom krilu ne znam ko je bio, ono, eto, opcija C, da se izbaci neka lopta, se šutne trojka i to je to. I Teo sad ovaj ga preuzima, sve se dešava onako kako je Duda nacrto na timeoutu. I svi očekujemo prodor sa 10 metara. Očekujemo prodor neki naš, neko šušte. Ja bukvalno kako naš, svojim sad spreman da onako primim loptu i samo oni spaljuju, ja ne stižem ni da idem na skoku u napadu, ništa, nego samo ovako je gledam nešto. I ona buću ulazio, naravno, tu slavlja, sve je radost, ono, ja ga pitam sa čovjeci, bre, čovječe, šta ti bi, bre, da šutneš sa 11 metara, kada te onako gleda, kaže, brati, ja mi veruješ da nisam imao snage ni za šta drugo. Tako da, eto, od toga da on imao snage ni za šta drugo, mi prođe smo u polufinalu. Čekaj, jel mu Duda nešto rekao u slučajnici za trojku? Pa šta da mu kaže? Nije ga davio, nije. To je za čestitanje i ništa, eto, dobro je što je dao, nešto, šta bi bilo da je nije dao, to nećemo ni da razmišljamo. Posle karijere i svega, žališ li za nečim? Pa iskreno ne žalim, mislim, imao sam neke pogrešne izbore, pogrešne odluke, ali s druge strane smatram da je to velika škola i veliko iskustvo koje sam iz tih situacija naučio, i nisam čovjek koji gleda iza sebe i gleda u prošlosti i nešto žali i pati za nečim, jednostavno život je pred nama, nove pobjede su pred nama i ja tako razmišljam i to je to. Završio si jako mlad. Ovde je bio jedino Neša Ilić koji je završio pred tebe u godinama. Znači i ovde sam srebrna medalja. I ovde si srebrna medalja. Misliš li da si još mogao da igraš, da si još mogao da pružiš? Koji je razlog da završiš u tim godinama? Pa ne, sigurno da sam mogao. Ja u šali kažem da sam ja najzdraviji penzioner. Znači, ovi što su završavali karijere, oni su ili operacije ili ne znam šta. Ja nisam imao, hvala Bogu, eto, nikad ni prelom, ni operaciju, ni ništa, ali eto, jednostavno da, te dve godine u Zvezdi poslednje, osim tih trofeja, jednostavno malo su i psihički loše uticale na mene, jer nisam mogao da se pomirim sa tim da sedim pored tunela, da ne znam, se ne skidam, da više ne igram nego što igram, ja sam ono trenirao, nisam trening nijedan propustio ništa, nisam dobio tu šansu da zaigram. I jednostavno kad sam završio tu sezonu, razmišljao sam, došla su deca, došla su neka druge stvari u mom životu, i ja sad rekao, znaš, sad dokazujem sebi da li mogu da igram do, ne znam, 38. 9. ili 40. godine po nekim ligama ovakvim i onakvim. Nisam video sebe u tome i smatrao sam da svakako neki
nastavak života posle košarke me čeka, pa me čeka, da li će se to desiti sa 35 i 6 ili sa 32 godine, ovaj, nije neka bitna razlika, finansijski motiv nisam neki imao da bi ovaj, jurio za time, jednostavno kao što sam se od početka karijere vodio nekim srcem i svojim ovaj, nekim stavovima, da kažem da želim da igram u ekipama koje se takmiče, koje osvajaju, tu sam tog leta jednostavno presekao i to je to. Nisam, ovaj, nisam više potrčao, što se kaže. Član si predsjedništva kluba, zadužen si za sportska pitanja u klubu. Kako vidiš uopšte dešavanje u klubu? Prokomentariši malo ovu sezonu, mlade igrače, naše igrače, strance. Pa dobro, da, eto, ja to kad sam prestao aktivno da igram košarku, ja jednu godinu, da kažem, sam ovaj, totalno bio isključen iz svih dešavanja. Ovaj, mogu da kažem da... Jel ti prijelo? Retko sam ovaj, gledao uopšte sport, pa prijelo mi jeste. Svako me, i ti znaš kad si završio karijeru, da ovaj... Ali ono, probudiš se ujutru, naš, ono, kao... Ne moraš na trening. 9.30 i kao, naš, ja ne moram na trening. Bilo mi čudno par meseci dok se, ono, kao, sad mogu da idem gde hoću, kao, znaš. Ove, jednostavno, posle toga, mislio sam da počele da mi nedostaje ta ove, utakmice, košarka, nešto, i sad ne, način na mog razmišljenja je uvek vodio ka Crvenoj zvezdi, ka našem klubu, i jednostavno, eto, tam, napravio sam jedan razgovor sa predsjednikom kluba gde smo imali ovako jedan konstruktivan i otvoren razgovor, pričali smo o raznim temama koje se dešavaju u klubu, o stvarima koje su dobre, o stvarima koje bi mogle da se unaprede, i ja sam jednostavno rekao, svestan sam da je ovo jedno novo poglavlje u mom životu, da je to ono kad okreneš list pa je list prazan, a ti imaš olovku, a treba ovaj, da počneš nešto novo da pišeš. I ja rekao, ja, eto, da počnem malo da učim, da vidim, da ulazim u taj sistem rada i funkcionisanja organizacije kluba. Ove godine, eto, rezultati koje klub ima su... Da kažem, jedna od privilegija toga što si na svim utakmicama bio. Da, na svim utakmicama. Na neke sam ovaj, teškom mukom ulazio, ali sam na kraju ovaj, ušao. Hoćemo da ispričamo za ulazak, molim te. Da, ispričat ćemo posle. Ovaj. Da se vratim, eto, osvojili smo kup, imali smo turbulentnu sezonu, da kažem, eto, u Evroligi, po mom mišljenju, zbog nedostatka publike i cele te atmosfere koja u stvari nosi Crvenu zvezdu, ekipu Crvene zvezde i ostalo, rezultati u Evroligi nisu bili na očekivanom nivou, ali evo sada igramo 2-0 imamo protiv Budućnosti, da sad, eto, što se nadamo, kaže... se dok ova epizoda izađe da ćemo biti šampioni. Da ćemo biti šampioni, da ćemo moći ovu sezonu da proglasimo za uspešnom. Mislim da i ovaj, u našim mlađim kategorijama dosta uspeha, ne osvojenih trofeja toliko jer smo izgubili ovaj, neka finala nesrećno, ali opet to su mladi igrači, deca, mladi momci, deca su perspektivne, imaju ovaj, dobar rad, dobre, ne dobre nego vanserijske uslove za ovo naše podneblje, i eto, jednostavno mislim da i u tim mlađim kategorijama neki put je možda i dobro izgubiti neko finale, ne osvojiti neki trofej, a ne učiti neku lekciju za period karijere koji je pred tim igračima, gde će oni tek, ja verujem i nadam se, imati puno finala i puno utakmica koje donose pehara, ovaj, da stignu do tog nivoa, a ne da se sad vezujemo za neke pehare u, ne znam, kadetskim selekcijama, i to je to. Tako da, eto, sve to novo za mene, učim, ovaj, mislim da sam okružen dobrim ljudima i kvalitetnim sportskim radnicima koji su u Crvenoj zvezdi, to je to. Ispričajno, molim te za ulazak na utakmice. Pa dobro, da. Lije, to je taj COVID protokol, što se kaže. Ovaj. Pa, ovaj, zaposleni su imali spiskove. Pa dobro, zaposleni, ne znam, neki spiskovi tamo, ko gde sedi, ko ne može, ovde su, ne znam, članovi predsjedništva, ovde su članovi skupštine, ovde su članovi, ne znam, kog tela kluba. Čekaj, ja moram da kažem, na svaku utakmicu ja dođem pre tebe, to, sednem na naše mesto dođeš i ti dođeš... Mene, pošto smo ove veliku većinu sezone sedeli jedan pored drugog na tribinama, i da, ja sad vidim, ti sediš dole, i ja stvarno nikad nisam imao problem da uđem. Jedan deo ljudi ovaj koji obezbeđuju salu je na samom ulazu
u halu, a drugi je na toj pregradi tribine gdje dole su mjesta za članove predsjedništva, a gore za članove, ne znam, skupštine upravnog odbora i to, ko je već mogao zbog ove korone da prisustvuje utakmicama. Uglavnom, vjerovatno ti ljudi koji su na toj ogradi nisu bili informisani da sam ja član predsjedništva i da mogu da sedim u tom... Kako te nisu znali, izigraš li dana? Neću razgovarati s tom, nisam na spisku. Je, pet utakmica jer ja dolazim baš mašim dozitu da mi uvede da sednem bliže terenu. Ali sredio sam im propusnicu zbog toga, dobili smo posle toga propusnicu. Dobili smo propusnicu, sad je sve okej i eto. Nadam se, iskreno se nadam da se ovakva sezona što se tiče tih protokola ulaska u halu više neće ponoviti, da će ova situacija s ovom koronom da umine i da ćemo od sljedeće sezone već moći da gledamo sa našim navijačima i ljudima koji nam nedostaju u ovoj hali. Sigurno. Jer zbog publike se sport i igra, tako da eto, to je neka moja želja da od sljedeće godine hala bude puna. A vjerujem da je ljudima nedostajala košarka i da će sljedeće godine to biti kako treba. Spomenuo si Marka Marinovića. Može sad par neformalnih pitanja. Ali istina te izgubio na egzitu? Jeste, da. To je prvi moj egzit i posljednji, pošto ja ne slušam tu vrstu. Kako si uspio da se izgubiš uopšte na egzitu? Mislim, imaš jedan ulaz, nije baš da možda se izgubiš. Mi smo se ne izlazili, izgubili, što je logičnije. Opet te nisu pustili. Da, ne, nego smo jednostavno, sad Malina je, da kažem, on je moj drugi i ovaj prijatelj. On je ovako... Rastom može da se utopi bolje u tu masu nego ja, znaš, ja malo štrčim. Inače, stvarno ne slušam tu vrstu, nemam ništa protiv nje, ali nisam neki fan te vrste muzike i to društvo mene kao, ajde idemo na egzitu, ljudi šta ću ja na egzitu, ja sam se posadim na neku fotelju i da sedim u njoj 10 sati ako treba. Ti si više za separe, ne muzike? Pa ne separe, ja sam više za one karirani stojnjak. Ali, ne izlazu iz egzitu, sad ja se okrenem, odjednom njega nema, znaš. Niti, malina, njega nema. Ništa, našao sam neki autobus u pravcu Novog Sada, ušao taj autobus posle taksi stanica i snašao sam se. Znači, kako si Bjelici dao broj frizera pa je zvao Dudu? Dobro, mnogo imaš li tih anegdota, čoveče. Da, mnogo imaš tih anegdota. Ko ti je doturio sve te informacije? Imao mi svoje izvore. Dobri ste, dobri. Čekaj, stvarno zvao Dudu da... Ne, to je, da, Bjelica je, to je svadba bila Bjelicina, on se ženio i znao je da ja imam, sad ne znam, odela, ljude koji prave ta odela, cipele, muziku, ne znam, i nekako non stop se čuva sa mnom oko tih, gde da odem, ne znam, da kupim odelo, koga ćemo da zovemo, ne znam, za cipele, ja sam njemu stvarno davao te brojeve telefona, sve čuli smo se konstantno i ja sam tad bio... Krenuo sam nešto za Kosovsku Mitrovicu, daj, sad ja nešto u kolima tu neka ovako gužva, on mene zove i kaže... Ej, brate, daj mi broj telefona od onog tvog frizera, kaže naš, da ide da se ošišava. Ja kažem, važi. I sad izdiktiram broj telefona od mog frizera. Ma nije prošlo sat vremena, sat i po vremena, zove on mene opet. Ej, brate, kaže, nisam upisao, kaže, ovaj broj frizera, možeš opet da mi ga izdiktiraš, kaže naš. Ja kažem, i sad meni tu već Sine ti ideja. Već sam sit od njegovih pitanja. I ja kažem, rekao, aj sačekaj, sad ću ti pošaljem, ja rekao, broj da ti ostane upisan, da ga ne gubiš ako vidim da ne možeš da ga zapamtiš našo. I ja uđem u imenik i nađem broj telefona Dude Ivkovića i ne pošaljem ime, nego samo kopiram Dudin broj, pošaljem mu na telefon i napišem mu frizer. I zvoni mi telefon opet posle 5 minuta. Mamu ti, Stipe, normalan. Šta mu je rekao Duda kad ga je zvao? Pa ne, sad srećom Bjelica je prepoznao njegov glas odmah, znaš, napravo da nije došlo do toga da on zakaže šišanje. On je prepoznao je Dudin glas odmah i naravno setio se kao, pa eto šefe, ja kao da vas, da pitam da li dolazite na svadbu, znaš. I onda mu je Duda odgovorio, pa lafe, već sam ti tri put rekao da dolazim na svadbu, kao nema potrebe, me zoveš već treći put. I onda vam spustio slušalicu i zvao mene. Tako da, eto, to je. A čekaj, jesi u Olimpijakosu kod Dude zakasnio na trening sa pomeranjem sata ili... Jesam, da, da. Da, to je, ne znam, nešto, menjalo se vreme, letnje, zimsko računanje vremena i ja pre nego što sam legao automatski sam uzmem i ručno pomerim
vreme, ono, na sat, unazad. To kad si prešao sa Nokia, gde Nokia nije pomerala... Ne, bio je Blackberry, Blackberry beli, sećam ga se koji uče, zato što sam kažnjen debelo bio zbog tog kašnjenja i onda sam taj telefon čuvao jer je bio najskuplji telefon u istoriji telefona. I on se ono, kad u dva ujutru, tri ujutru, kad se to pomera vreme, on se automatski vratio. Dodaj još jedan sat. On se vratio na ono, kao da ga nisam pomerio. Ne. Ja to jutro se budim, ono, naspavao se, rekao, u što sam spavao. Pravim doručak, ono, sve zove me, Sale Kesar. Gde si ti, kao, naš, sad, ne znam, ja sam recimo sat i po vremena pre treninga odlazio. Znači, sad, 10 minuta, ono, sat i 10 pre treninga sam ja već bio u slačionici, a to je u stvari bilo 10 minuta do početka treninga, jer taj sat se sam vratio. I ja kažem, evo mi Sale, pravim doručak, sve ovo, tu sam kući još sada. I on kaže meni, dobro, kao trening počinje za 10 minuta, kao kasniš ovo, a meni treba 20 minuta, 25 minuta do hale. A ja sad, pošto smo imali tu neku internu šale, da tako kažem, ovaj, znaš, ja rekao, dobro, bre, ložiš me, ajde, ona sad zoveš me, znaš da se pomerio sat, kao, evo me stižem, kao, ložiš me, ima još sat i 10. On kaže, ja ti ozbiljno kažem, nema sat i 10, upali televizor, vidi koliko ima sati. I ja našao, dok spremam doručak, kao, palim televizor. Kad sam video da je 10 do 10, nije ti bilo dobro. A ja, ovaj, znaš, ono, u gaćama trči u kola, vozi tamo, ali ne vredi to, jednostavno, trebalo mi je vremena do sale da stignem i zakasnio sam. Jedno 15-20 minuta. Znači, skup je bio telefon. Pa bio je skup, da. Moram da te pitam, Srbi za Srbe, šta to znači za tebe, šta to znači za te ljude dole? Pa dobro, eto, prvi odlazak moj u severni deo Kosovske Mitrovice je bio kada su bile one barikade i ona, ovaj, da kažem, sva dešavanja koje su se dole desila. Ja sam osetio neku potrebu da provedem neko vreme sa ljudima dole, organizovali smo se Raduljica i ja, otišli dole, proveli smo, ja mislim, 2-3 dana, upoznali dosta ljudi, sprijateljili se sa dosta ljudi, čujemo se s tim ljudima i dan danas i pomažu nam dosta oko ovaj, organizacije tih akcija. U međuvremenu upoznao sam se sa momcima iz humanitarne organizacije Srbi za Srbe koji su organizovali te turnire Trojka iz bloka. I bilo je nekako prirodno i logično da košarkaši dolaze i promovišu tu akciju, šutiraju trojke, druže se sa ljudima na tim terenima i kako je vreme prolazilo, mi smo se ovako malo bolje upoznavali, organizovali i došli na neku ideju da napravimo jednu zajedničku akciju gde smo mi to, da tako kažem, krstili kao donatorsko veče, gde bismo okupili naše prijatelje, na poznanike, ljude iz sporta, ljude iz biznisa, raznorazne ove ljude sa kojima se mi družimo i poznajemo i napravili jedno, eto da kažem, druženje gde bismo nekim donacijama uspeli jednoj porodici da pomognu. Mi u početku nismo znali da će to da ima tako dobar odziv i dobar rezultat, da ćemo moći da sagradimo kuću i da je opremimo, znači iz temelja novu kuću, to smo prve godine uspeli da uradimo i to je bio, eto da kažem, neku lestvicu koju smo sebi postavili da i naredne godine, bez obzira što je, smo imali tu koronu, nismo mogli da se okupljamo, napravili smo online to veče i bilo je i uspešnije nego ovo prvo. Evo i za ovu godinu, odmah mogu da iskoristim priliku da najavim da će biti i ove godine organizovana, ali možda čak i u malo nekom drugom formatu i zajedno sa još jednim istaknutim humanitarcem, ali neću da odajem, nadam se da ćemo to uspeti da sprovedemo i da možda lestvicu podignemo za još jedan stepenik gore, jer stvarno, eto, ja uvek kada se vraćamo od ozdo, ja kažem da ljudi koji misle da imaju neke životne teške probleme i muke ovde u Beogradu, treba da se provozaju 5-6 sati u južni deo Kosova i Metohije, Kosovsko pomoravlje i to da vide sa čime su ti ljudi suočeni u svakodnevnom životu i sa kakvim poteškoćama žive i ostvaruju neka minimalna prava čoveka u 21. veku i to je to. Verujem da što više ljudi treba da se priključi tim akcijama, da pomaže
koliko god može i na koji god način može, jer ove, naši ljudi i Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji generalno žive u teškim uslovima. Sljedeći i posljednji deo je Zvezdin žurnal. To su neka onako brza pitanja kao u školi na koje ti nisi kao spreman, a mi te nešto pitamo. Pa dobro, ništa daleko od istine. U školi sam generalno uvijek bio nespreman. Prvo pitanje. Prva asocijacija na Crvenu zvezdu. Je li kolona A, B, C ili G? Ono na asocijacijama ili konačno rešenje? Ne, skroz, nema ono za okruživanje. Ti popunjavaš odgovor. Pa dobro, mislim, zvezda. Ja uvijek izbjegavam da kažem ljubav. Jeste to ljubav, jeste određena... neodređena nego ljubav, ali to kad kažeš ljubav, onda svi, znaš, onako malo je već izlizani termin, ali ja mislim da sam i svojim postupcima i svime što sam bio iskren i kako sam se ponašao prema klubu, to neka bude neka vernost, eto. Prva utakmica u Zvezdinom dresu? Pa verovatno neka prijateljska, ali ne bi mogao da se setim stvarno, eto. Sećam se tog perioda treninga, mogu da kažem pre pripreme u dresu Crvene zvezde je ko Pavlik sa profesorom Karalejićem. To je prva asocijacija. Najveća pobjeda u karijeri? Najveća pobjeda, pa eto, neka bude finale 2012. Protiv CSKA Evrolige. Najbitniji koš? Najbitniji koš, pa nek bude ta trojka sa zadrškom protiv Rudija, koje su, eto, i dan danas ljudi na ulici sećaju i često me podsjećaju na nju, tako da, eto, možda najzanimljiviji poen u mojoj karijeri. Omiljeni saigrač? Pa imam ih dosta. Imam ih dosta i ne bih o nekoga da se ogrešim. Mislim, neće se niko naljutiti, ali imam dosta dragih saigrača i prijatelja i kumova, tako da, To je jedno od najvećih bogatstava u mojoj karijeri, što sam upoznao tako dobri ljudi. Omiljeni trener? Omiljeni trener. Eto, neka bude Pešić. Petorka Crvene zvezde, idealna. Idealna petorka. Ovo je ozbiljan žurnal. Ajde, ti mi pomozi po pozicijama neko, daj mi nekog iz svog vremena. Hoće li svake generacije po nekoga ili... Ne moraš li svake, sve skupa. Ajde, kreni od playmakera. Pa nek bude... Moka Slavnić. Dvojka? Pazi, treba ti neka ubica, šuter, nešto. Neša Ilić. Neša Ilić. Trojku ćeš staviti sebe, pretpostavljam. Pa trojka nek bude Milan Gurović. Dobro. Četvorka? Četvorka Bjelica. I teški centar? Teški centar Raško Katić. Raška Katića si stavio pre Bobija Marjanovića i svih ostalih. Eto, našalio sam se. Mislim, ne našalio, Raško mi je dobar drugi, drag mi je, a pošto si me naveo s tim teški centar. Čekaj, sarađujete nešto ti, Raško, i poslovno? Ne sarađujemo, ne, mi smo se upoznali u Ostende u Belgiji, Raško je jedan izuzetan lik i... Svestran, ljudi ne znaju njemu puno stvari. Ne znaju puno stvari, on je jedan zanimljiv drug i dobar čovjek, porodičan pre svega. Ali ja sam gledao da stavim nekoga ko nije više aktivan sportista i par njih koji su aktivni, jedini su još oni Bjelica aktivni iz ove moje petorke, tako da eto, neko mora da bude i u formi za tu petorku. Iako Raško ima 40 godina, ali vjerovali ili ne, još uvijek je aktivan. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vam na pozivu i na druženju. Mali poklon od kluba. Hvala na poklonu. Bila je to još jedna epizoda podcasta Pick & Talk. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Gledajte nas sledeće nedelje.